U prethodnim romanima, pripovedački, melanholično, donosili ste atmosferu propadanja sveta. Da li ćemo ovakvo pripovedanje imati priliku i da vidimo i da pročitamo u novoj knjizi Miomira Petrovića, Black Light, pitamo autora koji večeras ima promociju u Narodnoj biblioteci? Dobro je pitanje, zato što postoji taj metod u kome najverovatnije, kada se kasnije analizira, pisac najčešće se veže u nekom opusu svojih naslova za jednu temu, gotovo opsesivno. I vi ste dobro primetili da je u ranijim mojim knjigama, U kući od soli, U mirisu mraka, U galerijevim vatrama, uvek reč bilo poslednjih godina o nekom osjećanju da civilizacija dolazi do svog nekog kraja i o zebnji melanholičnoj, zašto je to tako. U Black Lightu idem još dalje, naime, već smo ostali bez civilizacije i sveta i to je jedan futuristički roman, moj treći, da kažem, izlet u futurizam, namerno neću reći da je naučna fantastika, jer zapravo nije. To je jedna vizija sveta, Evrope, Beograda, Srbije, ali uopšte čitavog kontinenta u nekakvim kantonizovanim, podeljenim, nalik novom srednjevekovlju, u stvari pčelinjim saćima od kvartova, gde je pojedinac osuđen da ne bude pojedinac, gde je osuđen na svoj kvart, gde je kvart deo nekog kantona i dakle Black Light je roman o kantonizovanoj Evropi. To jeste, opet, ostajem veran svojoj opsesivnoj zebnji, pre bih rekao zebnji nego temi, to jeste pokušaj da se izgradi krajnja destinacija jednog sveta koji sve manje i manje poprima ili ima karakteristike i obrise onoga što smo navikli da govorimo kada govorimo o civilizaciji. Rekli ste da je vaš prijatelj, pisac, kada je pročitao roman, rekao da pišete o budućnosti koja može da se desi preko sutra. Da li treba da se plašimo? Da, mislim da svaki romanopisac piše hteo ili ne hteo na neki način angažovanu književnost. Nije ovaj moj roman ništa angažovaniji od prethodnih, mada je tema manje, da tako kažem, uvijena u neku transpoziciju. Black Light je roman upozorenja. I on je negde, to su već do sada za ova 3-4 meseca koliko je knjiga u opticaju, mnogi već počeli da upoređuju, vaše kolege, neka vrsta srpskog pokoravanja Mišela Uelbeka. U tom smislu jeste Uelbekov roman Pokoravanje bio jedan značajan signal za mene, ali ovde se ne radi o nekom mikrosistemu, ovde se radi o makrosistemu i ko ćemo mi biti ukoliko se zauvek odreknemo nekih normativa, a tako su i poglavlja u ovom romanu napravljena, normativa koje se zovu šta smo mi nacionalno, šta smo mi po jeziku, šta smo mi po uverenjima, da li smemo da se sećamo sopstvenog identiteta ili, kao što nas to savremena sociološka i politička priča sve više guraju u tome, moramo da se stidimo toga. Da li čovek može zapravo da odustane od sopstvenog identiteta? O tome govori Black Light u nekom filozofskom smislu. Ja sam čovek koji duboko veruje da je identitet kao otisci prstiju individualan. Ne verujem čak ni u neke masovne provinijencije identiteta, ali da je duboko naš. Ukoliko mi zaboravimo da se sećamo, odnosno prestanemo da više imamo kontakt sa sopstvenom prošlošću, da li kao individue, ili kao društvo, ili kao nacija, šta je to što ostaje? To je zapravo eksperiment Black Light. Kako se pojedinac snalazi u tom svetu? Nikako, pojedinac je kao i uvek kada su turbulentna vremena snalazi u svom preživljavanju. Međutim, šta tokom preživljavanja on sve gubi? I da li je moralno možda i preživeti? Ukoliko je cena opstanka toliko velika, to su neke teme kojima se poigrava. Međutim, nije ovo, ja duboko verujem ili želim da verujem, nije ovo roman bez nade. On se zove Black Light zato što jedan od junaka ovog romana je nekada bio fizičar i radio je na ultraljubičastom svetlu, koje se inače u fizici zove Black Light, a to je svetlost koja može da proizvede fotosintezu čak i u uslovima kosmičkog mraka. Otuda, a to jeste metafora i sa naslovom koji je vrlo namerno na engleskom jeziku, po prvi put u mojih poslednjih 15 knjiga, otuda je to ideja o tome da ako smo se oneočovečili, možda ćemo morati čak i na jedan veštački način, po znacima navoda, da se vratimo sopstvu,
pa možda je i to nekakav put. Hoću da kažem, mi živimo u momentu kada ovaj roman je izašao u javnost, počele su protesti žutih prsluka u Francuskoj. Nisam ih ja predvideo, niti nisam toliko prozorljiv, niti sam na fonu toga i na talasu toga počeo da ispisujem ili Black Light. Naravno, knjiga počinje neke 2-3 godine pre nego što se ona objavi i izađe u javnost. Ali je interesantno koliko se to, koliko je koincidiralo. To znači da su zebnje jednog pisca, a ne samo ovog pisca, očigledno relevantne. Ne zato što ja volim da mislim lepo o sebi, nego zato što mislim da je dužnost svake književnosti da osluškuje ono što se u svetu i društvu oko njega dešava i da ukoliko roman nije ogledalo naše situacije, naših strahova, onda je to nekomunikativna književnost koja služi, jeli, lar pur lar, ona služi književnosti radi. Ja ne volim da pravim ornamente, pa otuda ni Black Light nije ornament, nego jedan poziv za, ja bih rekao, prvenstveno unutrašnje, i što i vi pominjete, individualnu pobunu protiv uniformizacije u jednom strašnom potrošačkom društvu, u jednom gotovo fašističkom kapitalizmu koji vlada svuda u Evropi, kada više ne znamo da li smemo da mislimo o svom dostojanstvu. Mislim da je bilo važno ukazati na to na ovim prostorima, jer se mi ovde još uvek sećamo svog dostojanstva. To je jedan raritet kojim ne mogu da se trenutno pohvale neki zapadni narodi u koje smo mi tako zagledani. Oni se više i ne sećaju svog dostojanstva. Mi smo na putu da ga izgubimo, ali dok se još uvek pomalo sećamo, šta možemo da učinimo za sebe, koji je taj unutrašnji svet gde moramo biti otporni ne na nešto određeno, nego na sve ono što nam se čini neprirodno.